Ovo je Uklet ostrvo ili moj dom. Neću da legnem večera sa takvim čovjekom, znači da mislim da će da uzmem mačetu da mi skasapi. Kao u nekom filmu strave i užas. Znaš koliko sam kažem ti slepog miša ovdje na drvetu video? Mogu ste malo donijeti drva? Kad ništa ne radimo, jel? E ja. Mogu mi počne da vidjeti.